Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Kada pogledamo sve te spise, posebno u knjizi psalma, vidimo izra koji se ponavlja nekoliko puta. Na hebrejskom to je reč lev što znači srce koje je pripljenjeno pred Bogom. Onaj koji je uspostavljen i spreman da komunicira sa živim Bogom. Zanimljivo je jer je ta reč, lef tahon, druga reč koja takođe ima veze sa iskre, iskrenošću, ona koja je zapravo transparentan, onaj koji nema pretvaranja. A poenta koju trebamo ovde izneti je ova. Ako ćemo biti upotrebljeni od Boga, ako će se Bog kretati u našim životima, onda treba da dođemo pred njim na način da nema pretvaranja, da smo transparentni, da smo spremni da čujemo od njega i da čujemo sa očekivanjem da na to odgovorimo u poslušnosti. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku, osmo poglavlje. Knjiga Evanđelja po Marku, osmo poglavlje. Mi ćemo ovde početi sa, tom, sa tim prvim stihom i vidjet ćemo jedan izraz u to vreme ili u te dane. I kada vidimo takav izraz, moramo da se zapitamo u kojim danima, šta se tada dešavalo, a mi znamo da je Mesija to činio skoro čitave knjige Evanđelja po Marku činio je čuda. Ali ima nešto veoma važno u nekoliko njegovih čuda, posebno u prethodnom eh, poglavlju, to jest u tim danima, činio je čuda koje su bila jedinstveno povezana sa mesijinim delom. Dakle, nije samo govorilo da je on svemoćan, da možda čini velike stvari, znamenja čuda, već je činio čuda koja su ukazivala na istinu da Ješua nije bio samo prorok, ni samo čudotvorac, već je pomazan od Boga. I s tom istinom započinjemo osmo poglavlje. Prvi stih. U te dane, i postoji dodatna reč, Neki rukopisi to jest, imaju, a drugi ne. Verujem da bi trebalo da bude deo, jer je deo originalnog teksta, a to je grečka reč palin, što znači opet. A ono o čemu ovde govori je opet bilo veliko mnoštvo i velika gomila ljudi. Ali bilo je nešto jedinstveno. Druge velike gomile dolazile su pred njega da ga čuju, da vide čuda, da dovedu pred njim bolesnike i one koje su bili u nevolji. Ali postoji nešto ovde drugačije. Ova gomila ljudi kaže da su bili sa njim i šta? I mi, kaže, nisu, oni nisu imali šta da jedu. Sad, zbog toga, ovde nam nešto pokazuje. Deli sa nama da ti ljudi su bili posvećeni. Oni su stavili mesiju. A šta je on ovde radio? Pa u ovom osmom poglavlju, na početku je kontekst da je tri dana A do toga ćemo doći za trenutak, učinio je samo jednu stvar. Nije se doga, nije učinio čuda, nije bilo znakova, nije bilo čuda, jednostavno je bilo poučavanje. Otkrivanje istine o Bogu. Mesija je tim pojedincima otvarao spis i oni su bili tamo i nisu imali šta da jedu. A u drugom stihu čitamo vrlo važan izraz. U osnovi se kaže da je e, sa sa masom ljudi. Ali reč ovde sa nije nešto što je on eh, dobro promislio, rekao i otišao. Kroz sve logičke zaključke, nisu imali hranu, ovde su već tri dana, bili su veoma vredni i posvećeni reči božoj. Ali ovaj izraz znači jednostavno da je dir, da je dirnut. Bio je pokrenut sa prema tim ljudima. I primetite šta piše u drugom stihu. Kaže, saosećam sa, sa e, masom gomilom koja je već tri dana ostala sa mnom. I nije bilo dokaza da su imali namera da odu. Držali su se mesije ne zbog onoga što su mogli fizički da prime, ve već zato što su tražili istinu. I to je jedno od najvažnijih pitanja koje možemo sebi da postavimo u vezi sa našim odnosom sa Mesijom Jušuvom. Zašto smo mi njegovi učenici? A ako prva stvar nije jer on ima istinu, on ima istinu Božju, a bez istine Božje, pa nema slobode, nema oslobođenja. Posto, nema mogućnosti da obožavamo Boga onako kako pismo kaže, kako Bog zahteva da mu se klanjamo u duhu i istini. Dakle, ako želimo biti s Bogom, istina je osnova. Drugi stih kaže da su oni već e, bili tamo, ostali e, sa mnom, on govori, tri dana, a nisu imali hranu. Brojevi su važni u Svetom pismu. A broj 3 ima veze sa testiranjem, ali ne e, iskušavanjem. I to je veoma važno. Važno, e, testiranje u smislu otkrivanja nečega. Slično je e, objavljivanju diagnostičkog pregleda. Želite da znate kakva je situacija u ovom odlomku Svetog pisma? Nešto će se otkriti. Nešto će se e, proveriti. I e, učenici takođe će proveriti i druga grupa ljudi koji, će, ko, koji, ćemo sresti na kraju našeg studiranja, fariseji. A sad fariseji, veoma je važno da to razumemo, fariseji nisu bili u toj grupi koja je bila tamo tri dana, a da nije imala šta da jede, slušajući Božiju reč, dok ju je Mesija eh, govorio. Treći stih. On nastavlja da govori i kaže, ako bi ih poslao, i reč je, eh, poslati. Mnoge biblije mogu reći da su uh, oni gladni, ali to jednostavno ne znači da da ako su gladni da su postili. I to je značajno. Došli su tamo sa ciljem da se približe Bogu, a jedan od načina koji to možemo da uradimo jeste kada želimo da čujemo od Boga, kada želimo da se Bog pokreće u našem životu, kada želimo izbavljenje od onih stvari koje nas tište. Jedan od uh, stvari koje nam Bog radi da učinimo je da postimo. I biblijski gledano, post je uvek praćen molitvom. Dakle, oni su tamo postili i molili se. A molitva je suštinski povezana sa Božijom reči. Dakle, oni su bili tamo, on je znao da će, ako ih pošalje, posti, šta će se desiti ako ih pošalje dok poste, da ih pošalje svoje domove, Kaže, one svestiće se putem, a neki od njih su došli iz velike daljine. Dakle, Mesija, je ovo ovaj je vrlo važan princip, kada smo zabrinuti, to jest, kada mi se brinemo za duhovnu istinu, kada naši životi odražavaju traženje istine o Bogu, Bog će se kretati u našim životima i On će se pobrinuti za naše fizičke potrebe. Veran je da obezbedi. Neće nam dozvoliti da nam nedostaje bilo šta što bi nam bilo potrebno da mu služimo. Pa šta on radi? Pređimo na četvrti stih. A učenici, njegovi učenici, odgovoriše. A sad, oni su znali fizičku situaciju, ali znali su i nešto drugo, gde se nalaze. A oni su bili tamo, možda neko, neko već je prošlo tri dana, oni su znali, on je poučavao, oni su bili tamo na polju i vidimo taj trenutak ovde u divljini gde nema ničega u blizini i zapazite šta je pisalo. A njegovi učnici su odgovorili i rekli Odakle čovjek može da zadovolji, da, znači da daje hleb, da nasiti hlebom? I šta se dešava? Pa ako nastavite da čitate, rekli su na ovoj lokaciji, u ovoj pustinji. I pitao ih je, to je Mesih ih je upitao, koliko imate hleba? A njegov odgovor je, a njihov odgovor je sedam, sedam hleba. Ovo. Ali doslovno jedino što se tamo pojavljuje je broj sedam. Sad smo ovde opet, brojevi su važni u Svetom pismu. A sedam je povezan sa subotom. Subotnim danom. Kada pogledamo Sveto pismo, govori nam da je Hašem posvetio dan subote, sedmi dan. Zašto je to važno? Jer stalno čujemo e, učitelje kako broj sedam ima veze sa završetkom ili kompletnošću. Ne, broj deset ima. Sedam, ako pažljivo pogledamo sve to pismo, ona ima veze sa osvećenjem. A ta reč posveće ima veze sa svetošću. I želim da vidite da je Mesijin cilj unošenje posvećenja svetosti u naše živote. Postoji veza između posvećenja i istine. Posvećenje ima veze sa odvajanjem u svrhu, pobožnu svrhu. Posvećenje zahteva da se počinimo Božijim ciljevima. I sve ovo će se odigrati u ovom odlomku danas. Pa ih je pitao, koliko hleba imate? A oni rekoše, sedam, šesti stih. I zapovedi gomili da sednu na zemlju i uze sedam hlebova, to jest sedam, sedam uh, veknih hleba, zakvali i pozva svoje učenike i dade im da postave i postavili su bukvalno pred gomilu, pred masu ljudi. Dakle, bila je gužva. U ovom trenutku ne znamo koliko su ljudi bili tamo. Znamo da se ranije u ovom Markovom evanđelju dogodilo nešto vrlo slično prilikom kada je hranio pet hiljada, ali samo znamo da ovde je bilo veliko mnoštvo ljudi. I imao je sedam hlebova. Molio se i delio svim ovima u ovoj masi ljudi. Također nam govori u sedmom stihu, Uh, kaže, a on je imao i nekoliko riba. Zahvalio se za njih i rekao je i ovo što su, ovima što su ih postavili, da stave pred njima, hleb i ribe. O, Os, uh, osmi stih jeli su i šta kaže, bili su zadovoljni. To je siti. Sad zapazite učenike i setite se. Koji je broj ovde važan? Broj 3. Za tri dana da desit će se test a učenici su prilično podbacili. Jer su malo pre videli kako je Mesija uzeo pet hlebova i dve ribe i na sličnom mestu nahranio pet hiljade ljudi. I sada se doga događa ista situacija i on kaže koliko hleba ima, a oni šta? Pa oni se ne sećaju da je Mesija mogao da uzme sa vrlo malo i napravi veliku količinu. U stvari, Mesija nije u stanju da uzme ništa i napravi šta god poželi. Dakle, u ovom odlomku Svetog pisma on uzima sedam, a mi nemamo uh, koliko je bilo uh, riba, broj. Zašto? Zato što je savo, samo naglasak ovde na broj sedam, a sedam je osvećenje ili posvećenje. Osmi stih ponovo pogledajmo. I oni su jeli i bili zadovoljni, a on je uzeo ostatak komadića, što ih je bilo ostalo i bilo je sedam uh, košara ili korpi. Sad, to je treći put da je broj sedam povezan sa nama. I to treba naglasiti. Dakle, niko ne pro... da niko ne propusti ono što Bog želi da deli. Da govori posvećenje. Posvećenje zašta? Pa učenici ovde, koliko učenika? 12. Učenici, e, to je zapravo povezano sa Izraelom, a Izrael je pozvan da bude upotrebljen od Boga i taj Izrael je pozvan da bude posvećen sa svrhom, a to je da ispuni zemlju Božijom slavom. Postići da prisutstvo Božije bude u ovom svetu. Ali problem je što se učenici ne razlikuju mnogo od Izraela. Ne rade ono što su pozvani, ne shvatamo istinu. Ne koristimo uh, silu, vlast, pomazanje koje nam je Bog dao. I zato vidimo nešto. Pogledajte ponovo, osmi stih. Skupili su sedam punih košara. Deveti stih. I oni, ta reč tamo je približno, kaže, četiri hiljade. Zašto je ovaj broj važan? Pa kada proučavamo krajnje 5000, vidjet ćemo značaj u tom broju. Šta je značajno kod broja 4000? Pa broj 4 odnosi se na svet. Obično u Svetom pismu kada govorimo o broju 4, govorimo o četiri vetra, četiri pravca, sever, jug, istog, zapad, ceo svet. A ono što Mesija želi da uradi, sa njegovim delom je da donese svetost i zapamtite tu reč posvećenje dolazi iz istog korena na hebrejskom i na grčkom iz tog istog korena koji ima veze sa posvećenjem, osvećenjem. Ono što on želi je da uradi da u ovaj svet unese e, sveti uticaj, svetost i zato je toliko važno. Ako ćemo se povezati sa živim Bogom, ako ćemo biti mesijini učenici, onda moramo da shvatimo Da prvo i najvažnije ono što Bog želi da unese svetost u našim životim. Sad možemo da smatramo kao o moralnom, etičkom ili životom u čistoti, okretanjem od greha, sve to je istina, ali postoji još jedan veoma važan aspekt. A reč posvećenje na hebrejskom, kao što smo rekli, im, ima veze sa odvojenjem za posebnu svrhu. I ako ne sledimo Božiju nameru, nećemo pokazivati svetost, odnosno slava Božija se neće videti kroz nas. Ne tako davno, u drugoj grupi govorili smo o menori. Menora koja je bila zapaljena u hramu. I bilo je nešto vrlo važno u toj menori. Razgovarali smo da je ta menora imala šest komada, i zaista reč komada nije najbolji način da se prevede jer je menora napravljena od jedne serije zlata. I bilo je nekoliko, nekako kao veliki zlatni grumen. Mnogi ljudi sada misle da je menora izlivena, to jest da su pretopili zlato i stavili ga u gips kako bi šta napravili menoru. Ali to nije slučaj. Menora je napravljena od jednog velikog zlatnog grumena, i čekića i e, tako su e, lupanjem, u meno, e, lupanjem doveli doneli do tog oblika pa iako ih je bilo sedam kako sveti spisi nazivaju posude prišvršćene za to sve dolazilo od iste grude zlata i niste mogli da oduzmete zlato od toga napravite komad i ponovo ga prikačite sve to moralo biti e, udarano u savršenoj formi zašto je važno da ta menora ima šest posuda Jer šest je broj blagodati, milosti Božje. I to je značajno, jer kada pogledate knjigu Otkrivenja, ona govori o mesijenom telu, njegovim otkupljenjem, e, e, to je zajednici koju otkupljuje i kaže, tamo je stalak za lampu, e, stalak za lampu koji šta radi? Otkriva svetlost. I to je ono, ili svećnjak, i to je ono što smo pozvani da radimo otkrivenu svetlost. To je svrha, a svetlost je slava Božja. Dakle, ako nismo posvećeni u skladu sa Božijim namerama, nećemo biti verne sluge. I upravo to vidimo dok idemo dalje u ovom, u ovom odeljku. Dakle, bilo je oko 4000 oni koji su jeli i onih je odpratio deseti stih. Sada bismo mogli pomisliti da je to kraj. Ali kada pogledate deseti stih, postoji još jedan ključni podatak koji je toliko važan deseti stih. I odmah je ušao u čamac sa svojim učenicima i otišao je u region zvan Dalmanuta. Sad mi ovo nekako je van puta, Nije bilo religiozno mesto i to sigurno nije bilo mesto gde biste zategli nekog od verskih vođa Izrela koji normalno, govoreći, šta se dešava? Pogledajmo 11. stih. I vidimo veoma važnu promenu ovde. 11. stih. I fariseji izađeši. Otišli gde? Gde je on bio? Na tu lokaciju. I ono što želim da vidite je razlika. Bilo je te grupe od 4000 pre toga, 4000 muškaraca, deca i žena, izašli su, ali su izašli da prime istinu. Istili su da se približe Bogu. Izašli su da čuju istinu i primene je u svom životu. Ali mi sa ovim farisejima vidimo nešto vrlo, vrlo drugačije. 11. stih. I fariseji izađuše i počeše nešto da čine. Sad će većina uh, Biblije reći da su počeli da ga ispituju. Ali je vrlo važno da vidite da su počeli da ga ispituju tražići znak. A ta reč za ispitivanje i ta reč za traženje je ista biblijska reč. Uz reč uh, ispitivanje je dodatan, dodatni prefiks onaj koji e, prevede ispitivanje, ali to je zapravo ta ista reč i oni su tražili, tražili su njega i tražili su znak. Da li je to dobro ili loše? Dobro, to zavisi. Daću vam primjer na šta misle. Jedan od mojih omiljenih zapisa u Svetom pismu je o Gedeon. Gedeonu ili Gideon. On je iskorišćen na moćan način da dovede do obnove među svojim narodom bio je vođa, ali je bio vođa koji je razumeo važnost istine. Sad je nešto uradio. Sjetite se da je uzeo to runo i stavio ga na zemlju i pitao, možete li, može li biti mokro, a sve oko njega suvo, ili može li biti suvo, a sve oko njega mokro. Zašto je to uradio? Pa nije testirao Boga, u onom smislu, Bože, jel ti si u stanju da uradiš? Možeš li da me impresioniraš čudom? To nije razlog zašto je pitao. Traže da bi potvrdio nešto, da razazna da li je to Bog. Ne da li Bog može, on je znao da je Bog u stanju da učini sve stvari. On je razabirao duhove, da li je ovo Bog? A kada je Bog potvrdio da je to on, onda se Gideon počinio. Dakle postoji velika razlika između želje da zatraže njem istinu i provere da li je to Božja volja i onoga što su fariseji radili. Zašto to kažem? Pa opet pogledajte 11. stih. I fariseji zađoše i počeše da ga ispitaju tražići od njega znak sa neba. Sad su želeli da vide znak, ali nisu šta, nisu tražili znak zbog istine. Budući da ćemo vidjeti na kraju ovog odeljka Radili su nešto kako bi ga mogli iskušati. A šta je to bilo? Da na pogrešan način upotrebi silu, pomazanje, prizivanje Boga. Da nepravilno, nepropisno za na svoju svrhu, a ne za Božiju svrhu. Pokošavali su da ga nateraju, da kaže, da, da se sumnja, da se dokaže ko je on, ali nisu bili ishreni. Nisu bili poput gde je ona. Oni su postavljali zamku. Želeli su da nešto učini, jer je to ispunjavalo njihove svrhe, planove i njihove ciljeve. I tu je ta podvojenost. Postoje dve vrste učenika. Pravi učenik i lažni učenik. Pravi učenik želi da zna Božju istinu. Želi da zna volju Božju, svrhe, planove Božije, kako bi im se mogao pokoriti. On je poput Ješue u vrtu. Ne moja volja, već tvoja neka bude. Lažni učenik oni će otići na daljinu putovaće od Jude daleko da bi došli do ove oblasti ali oni su nisu tražili nešto duhovno ne za svrhu božiju već za svoje svrhe da bi on mogao da postane žrtva njihovog plana i evo ono što trebamo da shvatimo. naši planovi moraju biti vezani za krst jer su naši planovi uvek ukorenjeni u grehu jer su oni naši planovi te kada ih ostavimo po strani i prihvatimo posvećenje svrhe Bo Božje, svrhu zbog koje nas je spasio, setite se onog spisa koji govori o vežbanju vašeg spasenja. Pa to ne znači da moram da radim stvari da bih se spasio. Govori o ishodu spasenja, a taj ishod spasenja je taj posvećeni uticaj. Kada rastemo, kada sazrevamo, i počinjemo hodati efektivnije Božim putevima. Da shvatamo da je njegova volja koju tražimo. A jedini način na koji to možemo učiniti je kada se čim dođemo pred Bogom, da imamo u čvrsto srce, bez pretvaranja, ne ponizno dolazići pred njim da bismo mogli nešto dobiti, već ponizno dolazići pred njega da bismo mogli saznati istinu I tome se pokoravati. Primetite kako je Mesija odgovorio 12. stih. I on uzdahnu u svom duhu. On je bio frustriran. Ti pojedinci su ga frustrirali. Oni su imali toliko znanja da ih je Bog postavio na mesto autoriteta i vlasti. Imali su takav potencijal. Ali umesto da ga koriste kao istinu, sve je bilo tome da se ispune njihove ciljevi. Pa je uzdahnuo u duhu, razočarao se u njih i rekao, koja generacija? Kakva generacija? Ili zašto ova generacija traži znak, ovaj naraštaj? Veoma važno pitanje, zašto ova, ova, ovaj naraštaj traži znak? Šta će s tim? Ako bi vam se Bog otkrio, kako biste odgovorili? Tražite li ga zbog istine? Tražite li njega, od njega znak da znate istinu, da biste joj se predali? Pa 13. stih kaže, i on ih je napustio i ponovo se ukrcao u čamac i otišao na drugu stranu. Otišao je. Sada uočite razliku između toga kako je postupio sa mnoštvom koji, je, koji su došli ponizno, koji su došli sa jednom svrhom da bi saznali istinu, koji su postili i molili, I kako je on na njih odgovorio, ništa im nije dao. A ako Bog čuti u vašim molitvama, to može biti zato što dolazite pred njega tražići da stavi svoj blagoslov na vaše planove i što niste reagovali na njegovu istinu, ne nameravate da hodate na njegovim sa njegovim planovima. Vi pokušavate da manipulišete Boga molitvama kako biste stekli volju, svoju volju. Bog neće odgovoriti učineći isto što je učinio onim farisejima. Samo će se samo će se okrenuti i otići. Z staćemo sada do sledeće lekcije kada nastavimo proučavanje Evanđelja po Marku. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.